ova borba je počela možda još od trenutka kad se Vukan rodio. Meni je majčinski instinkt sve vreme govorio da nešto tu nije u redu. Miloš je govorio da ne preterujem, da ne pravim dete bolesno ako dete nije, ali meni je sve vreme taj neki osjećaj govorio da tu nešto stvarno ne štima. Ovako počinju svoju priču i svoju životnu borbu Ivana i Miloš Stojiljković iz Vranja. U avgustu prošle godine dobili su sina Vukana. Na rođenju dobio je visoku ocenu 9. Ubrzo nakon rođenja operisao je kilu i tada su svi slabosti njegovih mišića pripisivali toj operaciji. Noge su krenule sve manje i manje da se pomeraju, znači on je operisan sa punih 2 meseca. I nama to smetne malo misli da se to dešava sve zbog anestezije. Jer kasnije rodbina utiče malo pričom, kaže to je normalno, to je faza kod beba, to je ovo, to je ono. I oni te malo smetnu. Nakon mesec dana Vukan počinje sve slabije da pomera i ruke. I to je za njegove roditelje bilo upozorenje koje više nisu smeli da ignorišu. Lekari su u početku prepisivali fizikalnu terapiju koja, nažalost, nije davala rezultate. A vreme je prolazilo i sledeći korak bila je genetska analiza čiji rezultati se čekaju duže od mesec dana. Da vidimo postoje li neki brži način za tu gensku analizu, znaš. Pa ako dobijete uput, ako vas prime u Tiršovu, tamo su rezultati za nedelju dana. Idemo odmah za Tiršovu. Sutra se spakujemo odmah u Tiršovu. Onda smo mi došli u Tiršovu na pregled kod neurologa, gdje nas je primila doktorka i bukvalno je sa vrata, znači pogledala dete ovako sa strane malo i bukvalno sa vrata rekla dijagnozu. Što je neverovatno. Pošto je neurolog posumnjao na opasnu spinalnu mišićnu atrofiju, Vukan je odmah primljen na bolničko lečenje. Čekala se zvanična dijagnoza. Mi smo i dalje imali tračak nade da se zapravo ne radi o toj dijagnozi. Onda kako prolaze dani, ponedeljak, utorak, taj 7. dan se bliži kad stižu rezultati. Sve nam ukazuje da istražujemo koja je ta bolest, kako se manifestuje i sve nam naše pretpostavke ukazuju da nije ta bolest u pitanju. Međutim, kad su došli rezultati, kažu vaša dijagnoza potvrđena. Vukan je sa 6 meseci primio jedinu terapiju dostupnu u Srbiji, spinrazu, zahvaljujući kojoj lakše guta hranu i diše. Lekari su rekli da će prve znake boljitka kod njega primetiti tek posle 3. ili 4. doze, ali mali borac ih je sve iznenadio. Mi smo već sa prvom dozom primetili neke promene, što je izazvalo ogromnu sreću kod nas. Odmah je nekako osetili smo čvrstinu u njegovom dodiru kad mu uzmemo našim rukama njegove rukice. Osetili smo da je malo jače drži. To je jedna od promena. Ipak, lek koji Vukan prima u Srbiji pomaže, ali nije dovoljan. Jedina nada za Vukanov život je genetska terapija Zolgensma. Međutim, ova savremena terapija trenutno je najskuplja na svetu i nedostižna je običnom čoveku. Ta cena leka je, ne meni, verujem ljudima u svetu, nedostižna. Cena leka je 2,1,5, ja ne znam ni u ciframa da izgovorim, miliona evra. Lečenje u bolnici je 300.000 evra. Krajnji rok za primanje ovog leka koji se zove Zolgensma, koji se prima jednom, je 2 godine i 12 ili 13 kilograma težine deteta. Vukan sad ima blizu 8 kilograma.
ali to je krajnji rok. Znači, što mi sebi to ne smemo da dozvolimo. Što kasnije Vukan primi ovaj skupi lek, rizikuje da njegovo zdravstveno stanje nepovratno bude ugroženo. Nema pravila kako će terapija da deluje na koje dete. Kod neke dece deluje bolje, kod neke lošije. Mi se nadamo najboljem. I nadamo se da ćemo sakupiti novac, nadamo se da će Vukan primiti Zolgensma. On je 10. beba u Srbiji, skupljen je novac za svu prethodnu decu. Ja verujem u humanost naših ljudi koji su bukvalno nemoguće uradili da skupe novac za prethodnu decu. Čak u jednoj godini je skupljeno za 3 deteta u isto vreme. Vukan svakodnevno radi vežbice. Ima on velika ograničenja, ali se možda nisu videla na prvi pogled. On bi već sa 8 meseci trebao da sedi, da drži glavicu. On to, na primjer, ne može, ali jeste vesela beba, to ste lepo primetili. On kako otvori oči ujutro, on kreće da se smeje, da guguće, da priča. I nakon što primi skupu terapiju, predstoji borba, jer su i nedelje i meseci nakon davanja leka jako važni. Radi se o tome da je njima oboren dosta imuni sistem zbog virusa putem koga se dobija Zolgensma, onda strada jetra. Svi roditelji su prošli kroz to isto, primaju se steroidi i onda se prati stanje jetre deteta. Neka deca budu skinuta sa steroida brzo, neki prosek je 3 meseca, a neka su nažalost morala da ostanu i po 6, 7 i 8 meseci. Blizu bolnice gde će lekari da prate njihovo stanje. Cela Srbija digla se na noge i do sada su roditelji dece koja boluju od spinalne mišićne atrofije uspevali da sakupe novac za lečenje. I Vukanovi roditelji nadaju se istom ishodu za svoje dete. Duša nam zna kako nam je preteško. Mislim, ne postoji gora stvar da vam se desi u životu, a da vam sa detetom nešto nije u redu. Stvarno ne postoji gora stvar. Vukan je borac. Njegova borba možda je rano počela, ali je jaka. I sa samo jednim ciljem. Da živi.